kaži zašto me ostavi. Šta pokida niti za osjećaje meke, rastera oblake koji stvorili bi sliku. Zašto donese vetar misli teške, ljubavi ne dade još jednu priliku. Da ne ostanu oči tvoje tako daleke, objasni ljudima zašto si plakao zbog mene, zbog sebe. Zašto ti je pitom dušu zaklao, da sad ne znaš ko će doći po tebe? Ja nisam došla kod lekara, ni vidara, tebe sam potražila za reći neke, da dodirnem tvoje obraze i ruke meke. Ispreplićemo prste, dok dušu slete, samo jaki pretvaraju žene u antilope. Nadahnu vetar u jedra moja, samo jaki znaju sliku da sklope, da moja duša pored tebe ostane